Dobrodošli u Žiška podcast. Moje ime je Gornjan Kuloski i danas smo pripremili za vas priču o halo efektu. Bukvalan prevod na srpski bi bio efekat oreola, a negde se prevodi i kao efekat prvog utiska. Šta je halo efekat? Pa kada znamo da neka osoba ima jednu pozitivnu osobinu, onda imamo tendenciju da joj pripišemo i mnoge druge pozitivne osobine. Kada znamo da je neko dobar u nečemu, onda počnemo da verujemo da je dobar u svemu i u onome što nemamo nikakve dokaze da su zaista dobri i u toj drugoj stvari. U realnosti niko nikad nije dobar u svemu i onda to dovodi često do razočaranja ili izgubljenog novca ili izneverenog poverenja. Halo efekat je svuda oko nas, iako ga retko kada primećujemo. Naprimer, kada god kompanija lansira novi proizvod, ali pod nekim starim brendom, koristi halo efekat starog brenda da bi promovisala svoj nov proizvod. Naprimer, kada se lansira plazma kocka, ja mislim da je to super slatkiš, ali ga nikad ne bih probao da se zvao samo kocka. Kada god influenceri preporuče nešto zašto nisu stručni, kao što su ljudi koji se bave lifestyle videima i onda preporučuju telefone, to je takođe halo efekat na delu gde neko za koga verujemo da je generalno cool, nam preporuča nešto što je kao tehnički proizvod. Ili kada se celebrity kandiduju za predsednika zbog toga što su super bili na televiziji, pretpostavljamo da će super biti kada uđu u politiku. Sada možda mislite, ali ovo mene sigurno ne dotiče, ali i vi to radite nesvesno i to sa ljudima oko sebe. Istraživanja potvrđuju da verujemo da su lepi ljudi sposobniji nego što jesu, da su ljudi koji dobro prezentuju, pametniji nego što jesu i tako dalje. Pokušat ćemo danas da objasnimo kako halo efekat funkcioniše i da damo tonu primjera koji vas čeka u zasedi negde u životu i ne kontate uopšte da će vas dokačiti negde. Pokušat ćemo da vam pomognemo da manje verujete u pogrešne procene i da malo više pažnje posvetite ishodima, kvalitetu i racionalnom razmišljanju. U tome će mi danas pomoći Anđela Mlađenović, koja je Strategic Planning Assistant u agenciji Komunis, a takođe sveže diplomirani psiholog i takođe jedna od vas. Anđela nas je komentarisala na jedan naš podcast, predložila da radimo temu kognitivne pristrasnosti, a onda smo odabrali jednu od kognitivne pristrasnosti, što je halo efekat, i od nje napravili ovu epizodu. Anđela, da počnemo, zašto te uopšte privlače kognitivne pristrasnosti inače? Znači, to je bila tema prva sa kojom smo počeli kada smo planirali ovaj podcast. Pa meni je bilo zanimljivo kada sam tokom studija počela da učim o tome. Bilo mi je zanimljivo to što postoje dve škole. Jedna koja kaže da su ljudi racionalna bića i da donosimo odluke apsolutno racionalna, a drugi koji kažu da su ljudi zapravo bića koji imaju ograničenu racionalnost. Znači da mi ne donosimo sve odluke tako logički, racionalno, savršeno kako mislimo, već da zapravo mi koristimo neke prečice, odnosno kognitivne pristrasnosti, da bismo doneli odluke brže, ekonomičnije, lakše. I onda, kako sam se zanimala više posle toga za marketing i za advertising, to mi je bilo zanimljivo jer mi upravo to koristimo na neki način kako bismo u advertisingu, kako bismo prosto primamili, da tako kažem, potrošače. I zbog toga sam negde spojila psihologiju i marketing, to je to. Jedan moj debatni trener je govorio, ne znam da li je to ukrao od nekoga, mi nismo racionalni, mi konstantno racionalizujemo. U smislu, donesemo odluke pa posle smišljamo objašnjenje zašto je ta odluka bila dobra, koja zvuči racionalno, ali često u stvari način na koji donosimo odluke je instinktivan. I sad, ne znam da li uopšte i dalje postoji neka ozbiljna struja koja zagovara da su ljudi zaista u potpunosti racionalni, pogotovo zato što je ona behavioralna ekonomija i kognitivne pristrasnosti, ili možda neki ljudi, inače da znaš, tokom pripreme ove epizode, u googlanju sam saznao da se na srpskoj Wikipediji u stvari kognitivne pristrasnosti zovu kognitivne greške ili tako nešto, znači totalno ono čudan prevod. I ono što me u stvari zanima je kao da li misliš da, ono, s obzirom na koliko je istražen ceo
cijel taj korpus kognitivnih pristrasnosti, pošto recimo sad sam baš čitao ovu knjigu Art of Thinking Clearly, ima ih nekih 60 koji su izlistani tamo, od survivorship bias, narrative bias, greška atribucije samo jednog uzroka umjesto više njih. Da li je ovo uopšte dalje debata ili je jednostavno, sada već znamo da postoji veoma dobro dokumentovano da ljudi razmišljaju preko heuristika, kao što si rekla, ali takođe i prave konstantno ove logičke greške. Da, ja mislim da to više nije debata nikako, da to je bilo u prošlosti. Taj racionalni model čoveka je bio dominantan u ekonomiji, kao matematički model. Međutim, posle vremenom, kad je krenulo istraživanje kako ljudi donose odluke, pogotovo Kahneman, Tversky itd., došli su do zaključka da čovjek ima tu ograničenu racionalnost, znači prvi imamo ograničene kognitivne kapacitete, imamo ograničene resurse, ograničenu količinu informacija, mi nemamo sve moguće podatke da donesemo tako savršenu idealnu odluku, nego donosimo odluku koja je zadovoljavajuća. Znači, okej, je s onim s čim raspolažemo. I oni su veoma korisne i protiv njih se ne treba boriti, ja mislim, zato što nam one prosto pomažu da brzo, lako dođemo do neke odluke i nije ni stvar u tome da mi uvek grešimo. Često ljudi smatraju kognitivne pristrasnosti dovode do grešaka. Pa ne baš, ne moraju uvek da dovedu do grešaka, već su nam zapravo veoma ekonomične. Da, kada bih možda posmatrala kao na jako širokom nivou, ljudsko postojanje i kao život, možda je u stvari bolje da u nekom trenutku prekratiš muku i da ne razmišljaš preterano o svakom mogućem aspektu od svake odluke koju donosiš. Da, a i generalno smatram da evolucijom se ne bi ni održalo to da nam nije prosto koristilo. Postoje i dalje ljudi koji kao kada čuju kognitivne pristrasnosti imaju određenu skepsu i odličan način kako to možeš da adresiraš je neka anegdota koja ne znam koliko je tačna za Amosa Tverskog, koji je pričao sa jednim ekonomistom koji je rekao ljudi su zaista racionalni. I onda ga je Amos pitao, dobro, a da li smatraš da je tvoja žena racionalna kada donosi ekonomske odluke? I onda je on krenuo da priča o tome kako, ma ne, ona kad kupuje stvari, onda uvek kupi previše i tako dalje, i krenuo da onu klasičnu priču koju priča svaki prosječan muž. Onda ga je pitao, a tvoji studenti, znači mladi ljudi kao mlađi od tebe, da li oni donose racionalne odluke? Ne, oni troše na gluposti, na odeću previše i tako dalje. I onda je bio u fazonu, znači samo da razumem, svi ljudi oko tebe ne donose racionalne odluke po tebi, ali u tvojim modelima svi ljudi su racionalni. I sad postoji jedno spasenje koje je Milton Friedman pokušao da im donese, a to je kada sve te neracionalne ljude ubaciš u model, onda ja sam neracionalan na jednu stranu, ti si neracionalan na drugu stranu, i onda se to u modelu nekako sve ispegla, pa će valjda biti okej. Međutim, ono što sada znamo je da možemo da dokumentujemo kako smo svi praktično pristrasni u jednu stranu, odnosno svi iskačemo na neku od strana. I danas pričamo konkretno o jednoj od tih pristrasnosti, a to je halo efekat. Ja sam dao neku svoju improvizovanu definiciju u uvodu. Kako bi ti objasnila ljudima šta je halo efekat? Pa apsolutno isto. To je ono kada, sad Tonek je to nazvao prvo halo greška, znači poenta da mi kada osobu, ajde da kažemo osobom ili brand ili šta god, procenimo po jednoj karakteristici kao da je pozitivna ili da je negativna, mi bi prosto prilepimo sve druge pozitivne ili negativne osobine. Znači stvari se neki kao oreol oko te osobe i zamagli sve njegove, da kažem, te pojedinačne karakteristike i prosto, iako ne postoji nikakva povezanost između te prvobitne procene, naprimjer kažem neko inteligentan, i posle toga za njega kaže mi da je pedantan, organizovan, uredan i tako dalje. Iako ne postoji povezanost između tih osobina, mi prosto smatramo da je on takav. I sve pozitivne osobine mi njemu prilepimo. Otprilike je to. Pomenula si Thorndike iz 1920. je prvi koji je identifikovao. I on kada je identifikovao, radio je u stvari na vojnicima, je li tako? Jeste, znači to je prvi put kada je on otkrio ovaj halo efekat ili halo grešku. On je zapravo sproveo eksperiment gdje su oficiri trebali da ocene svoje vojnike. I on je primetio da
ako osoba, na primjer nekog vojnika, ocjene kao inteligentnog, ocjenju ga i kao urednu i kao dobrog lidera i kao veoma kompetentnu osobu. Ako ga ne ocjene kao inteligentnog, idu sve druge negativne osobine. I on je vidio da to nije baš tako slučajno i to je nazvao halo greška. I onda se posle to javilo u drugim kontekstima isto tako. Tako da je to prvi korak za otkrivanje ovog fenomena. On je praktično krstio taj efekat po oreolu, u smislu iz tebe isijava neka pozitivnost koju drugi ljudi onda pripisuju svemu ostalom. Ili negativnost. Ili negativnost, da. I hajde počnemo onda sada zašto uopšte dolazi do halo efekta? Šta mi tu pogrešno registrujemo? Pa ovako, halo efekat... Pazi, postoje neke dve, da kažemo, dva razloga zbog čega dolazi, ali to ima zajedničko svim ostalim kognitivnim pristrasnostima. Jedna stvar jeste kada mi nemamo dovoljno informacije u nekom trenutku. Naprimjer, ako nemamo dovoljno informacije, kod nas se javljaju neke kognitivne praznine, da tako kažemo. I mi pokušamo njih da popunimo sa nekim informacijama koje će nama stvoriti neku koherentnu priču, da bismo mi formirali neki smisl svemu tome. I to je jedan način. Znači, nemamo dovoljno informacija, mi pravimo neku smislenu priču. Drugi način je zato što mi živimo u svijetu u kome nas zanima šta je uzrok, šta je posljedica. Znači, zanima se te kauzalne veze. Zato što mi kada znamo šta je uzrok, šta je posljedica, nama to daje neke osjećaje sigurnosti, stabilnosti, kontrole. Znači, ne volimo neizvesne stvari. I onda mi pokušavamo nekako da nađemo šta je tu, da povežemo neke stvari, iako možda nema veze, desilo se slučajno ili random, ali čisto da bismo bili sigurni i smireni onako. I jedan od uzroka konkretno halo efekta jeste te implicitne teorije ličnosti, pogotovo te laičke implicitne teorije ličnosti. To su neke naše pretpostavke o tome šta mi smatramo koje osobine idu zajedno. Naprimjer, to da li je osoba koja je inteligentna mora da bude i dobar kolega i uspešan roditelj i ne znam, dobar u sportu i tako dalje. Znači, to su neke naše pretpostavke otprilike koje osobine idu zajedno. I smatra se da je to generalno jedan od razloga oko tog isto halo efekta kad zaključujemo o osobama, ali mislim i o drugim situacijama, tipa brendovima, događajima, čemu god. Krucijalna stvar ovdje je ta nedovoljna informacija i mislim da ljudi ne razumeju baš kada odeš dovoljno daleko u istraživanje predviđanja, bilo kakvog, koliko je informacija potrebno da bi se zaista tačno predvidio ishod bilo kog događaja, pogotovo bilo kog događaja vezanog za ljude ili psihologiju. I recimo jedan primjer koji mi je ostao upamćen je ako baciš loptu za američki fudbal dovoljno daleko, ti čovjek veoma instinktivno može da predvidi gdje će ona da sleti. Međutim, kada bi to morao da modeluješ u kompjuteru, da bi zaista modelovao to na tačan način, moraš da modeluješ praktično i sve što ide oko te lopte, odnosno kolika je temperatura, da li duva vetar, da li vetar menja pravac u kom trenutku i tako dalje. I mi jednostavno to zanemarimo u nekom trenutku i kao, aha, osjećam da ne duva vetar, iz toga lopta tamo gde sam je bacio će da ide sleti. Je sad, to postaje veoma bitno kada, recimo, pokušavaš da modeluješ artiljeriju, pošto kao loptu ne utiče toliko, ali kao kada pokušavaš da precizno gađaš na 4 km nekim topom, onda postaje bitno. E sad, mi takve, u stvari, skraćenice konstantno pravimo i ne samo to, nego onda odlazimo i korak dalje. I onda dolazimo do to da trpamo ljude, znači crno-belo, neprijatelj, prijatelj, naš, nije naš, ubi, zagrli. Bukvalno imamo veoma jasnu sliku sveta koja je bila verovatno jako korisna kada smo bili lovci sakupljači u savani i pokušavali da preživimo, ali jednostavno nije dovoljno dobro, ne mapira se dovoljno dobro na današnji kompleksan svet. E, pazi, nadovezala bi se ono što se rekao za bacanje lopti ragbi. Ja sam imala sličan primjer sa frisbijem, zapravo, i to je ono što sam na početku rekla, racionalni model čoveka, upravo to podrazumeo što si ti rekao. Znači, da ja ako bacim loptu ili bacim frisbi i treba da procenim gde ja treba da stanem da bi uhvatila tu loptu ili frisbi, znači ja moram primeniti svo svoje znanje iz fizike, znači sve fizičke parametre na tu loptu, onda na svoje telo i onda da proračunam gde treba da stanem da bih
uhvatila taj frisbee ili loptu. I ako bismo tako donosili sve odluke, a donosimo dnevno milion odluka, ne znam da bismo, ne bismo se pomerili s mesta. To nije realnost u kojoj mi živimo. Pa verovatno bismo izgledali kao oni Boston Dynamics roboti koji pokušavaju da ustanu i ne ide im. I ne ide im, da. Otprilike. E sad, ali postoji i obrnuto, znači pričali smo o pozitivnim aspektima halo efekta, odnosno kada je pozitivan, ali postoji i onaj negativan, odnosno možda je ovo najpoznatije ljudima kao iz opšte kulture, a to je kada god se desi neku, ono, neki užasan zločin ili recimo ubistvo, onda uvek imaju onaj soundbite nekog komšije koji je u fazonu, a on je baš bio fin, hranio je golubove, nikad ne bih pretpostavio da bi on... Pa da, logično, kao ne piše ubici na čelu da će da ide i da ono, goes postal. Ali postoji taj suprotan, a to je kada se jednom odručimo da je neko zao, onda sve što radi je ono, u potpunosti zlo i to se onda zove efekat roga. Mm-hmm. Da li imaš neki primjer za to? Pa u suštini, mislim, generalno koju god osobu da procenimo kao zlu, njoj se prepisuje generalno i loše osobine, nego meni je zanimljiviji zapravo ne efekat kada mi procenimo neko kao da ima neku pozitivnu osobinu, ali sam da su mičavi prema njemu. Mm-hmm. Naprimjer, to su ono kada imamo poznate i slavne ljude i mi smatramo ako je on veoma uspešan i bogat, da je on ujedno i pohlepan i licemeran i tako dalje. Pa to bi bio taj efekat roga i recimo trenutno verovatno je sav skepticizam koji postoji prema Billu Gatesu. Mislim da danas ljudi su zaboravili da je u 90-ima Microsoft bio najveća kompanija ubedljivo na svetu, da su bili ono, dosta neomiljeni, da su bili pred federalna komisija je htjela da ih rasturi kao monopol. Znači, generalno Bill dok je bio predsjednik Microsofta je bio ono, dosta neomiljen lik. Ja se sećam tog perioda zato što tad su me interesovali računari dosta više nego danas. I nekako on se povukao, počeo se baviti filantropijom i danas uglavnom imamo drugačiju sliku o njemu. Međutim, postoji taj jak korpus ljudi koji mu ne veruje ništa živo i kao on je bogataš, čovek gušter koji pokušava da vlada svetom. I onda se dešava to da kao ne znam da li znaš, ali na njegovom, on trenutno ne može da objavlja ni na jednoj društvenoj mreži ništa, zbog toga što ima organizovanu armiju trolova koja mu konstantno natura na nos da on pokušava da čipuje čovečanstvo i da zavlada svetom kroz vakcine. A ti si mi otkrila da postoji i još nešto, a to je, postoji način da nadogradiš halo efekat, a to se zove Pigmalion efekat. Jeste, pa i Pigmalion efekat i ovaj obrnuti halo efekat ili efekat roga isto su te implicitne teorije ličnosti u osnovi, a Pigmalion efekat to je tipično ono što se javlja verovatno u svakoj školi. To jeste kada profesor proceni učenika kao nadarenog, talentovanog, njemu se poklanja više pažnje. I onda dolazi do toga da ako mu se poklanja više pažnje, on i razvija te osobine za koje profesor smatra da on ima. I to je kao neko samo ispunjavajuće proročanstvo. Na tom principu i funkcioniše. Ili, na primjer, profesor daje ocene na osnovu toga kakve ocene ima iz drugih predmeta. Ili kakav je đak bio u prošlim razredima, polugodištu, prošlim i tako dalje. To je ono čist isto halo efekat na delu. Ja sam imao profesorku rusku koja je to radila i ja sam odgovarao fazom na početku godine, odgovaram jednom, a onda imala tog drugara koji ono, generalno bio sav nezainteresovan i ono, niti ga je zanimao ruski, niti je generalno bio dobar đak. Njega je cedila bukvalno svaki drugi čas i ono, to je bilo kao jako teško za slušati, onda on ustane i kao ne zna ništa, onda mi nešto šapućemo i tako dalje. Ali, mislim da sigurno postoji taj ono, način na koji jednostavno kada i ono, učitelji ili bilo ko kada interaguje sa ljudima nekako, ono, kako se kaže, reinforsuje stvari koje su već... Podkrepljuje. Pa da.
Elem, gde se susreće Halo efekat? Prvo ćemo pričati o opštoj kulturi, pop kulturi, onda o HR-u i na kraju o advertisingu, kako smo mi zli marketari to uspeli da iskoristimo. Pa da počnemo, znači, od pop kulture. Slavnim ljudima se sve živo prašta i ono, mogu da se bave bilo čime iako nemaju nikakve veze sa time. I ti si dala primjer Kylie Jenner koja je odnedavno postala veganka. Jeste, da. Mi kao Kylie znamo, dobro ima svoj biznis, bavi se šminkom i u tome kao neki ekspert. Ajde da kažemo da je ekspert u oblasti šminke i kozmetike i onda imamo kako ona skoro na svom Snapchatu počela da deli informacije o tome i svoje recepte o veganskoj ishrani. Samo mi reci, da li je to ona scena kada seče krastavac koja je otišla viralno? Ona kako seče krastavac, da, pretpostavljam da jeste. Znači, kao vanzemaljac koji ono, ne razume kako rade stvari, koja nešto ga seče na opačke, ljudi su je ono, ubili od prozivanja. Kao prvi put seče krastavac. Bukvalno, da. I onda verovatno. Je njihova keva, zaboravio kako se zove, kaže, a da ti ipak pozoveš ovog kuvara koga mi da. Plaćamo da se ne osakatiš, ćero. Da radi nešto kad ga već plaćamo. Jeste, pa to kako ona krenula s tim veganskim, svi njeni fanovi su onda poludeli, krenuli da rade isto to što je ona, bukvalno da kopiraju njene recepte i kako se ona hrani, jer jel te ona je, sve što ona radi mora da je dobro, mora da radi. Meni je naj istaknutiji primjer tu uvek slučaj ono Romana Polanskog, koga su ljudi koji ne znaju ništa živo o tom slučaju, ono, branili na sva usta i kao nemoguće. Mislim da, no, barem jedna od dobrih posledica onoga što se desilo sa MeToo-om je da su ljudi sad malo oprezniji kada su u fazonu, ova osoba je poznata, stoga je bezgrešna, i onda bar sačekaju da vidi šta će se desiti ono, na suđenju, kao što je sad bilo sa Deppom i Amber Heard. Još jedan način na gde se susreće Halo efekat je bilo kakva vrsta stereotipnog razmišljanja. Mi smo veoma skloni, recimo, nacionalnim stereotipima, ali bilo kakva vrsta stereotipizacije, ono, pretpostavljaš nešto o grupi, onda to prenosiš, znači, na ono, individu i onda zbog toga učitavaš gomilu različitih osobina koje ono, nemaš nikakve dokaze da neko ima možda. Da, to je ono, Englezi su hladni ili žene su loši vozači. Koji god stereotip da padne na pamet, to je u osnovi Halo efekat, ali mislim da je najzanimljiviji koji je najviše prisutan i kod nas, a i u svijetu, i upravo taj stereotip lepo je dobro. A stereotip lepo je dobro znači da ako imamo neku osobu koja je fizički privlačna, za nju se vezuju sve druge poželjne osobine i odmah se ona idealizuje na neki način. To je ono ljubav na prvi pogled, znači odmah se idealizuje osoba dok je zapravo ne upoznaš. To je čist Halo efekat na delu. To su eksperimenti otkrili isto na 1970. otprilike, gdje su vidjeli da osoba koja je procenjena kao fizički privlačna, onda je odmah i sociabilna, i energična, i mentalno zdravija, i sve druge pozitivne osobine se za nju lepe. I nisu samo laici podložni Halo efektu. Ta ista studija je posle, to jest ista grupa autora je posle radila studiju na lekarima. Ispostavlja se da su i lekari podložni Halo efektu. Da, pa kada dođe, na primjer, neka osoba kod lekara koju oni opet procene kao fizički privlačnu, onako oni prepostave, pa dobro, on je zdrav i ne postavljaju se ona kritična pitanja koja bi ga zapravo dovela do toga da on ima neku dijagnozu, nego se prepostavi prosto da je zdrav i može pogrešiti sa dijagnozom. To je zanimljivo zato što u stvari postoji ona obrnuto tumačenje, a to je da razlog zašto neke stvari smatramo lepim je zato što su zdrave. Pa onda, na primjer, ono, odnos ženskog struka i ženskih kukova je u korelaciji, nije uzročno-posljedična veza, ali je u korelaciji sa plodnošću i onda postoji ta kao savršena figura i u stvari taj kao presek nekog, to jest vrh statističke verovatnoće da je žena plodna. I ona isto tako i za simetriju lica. Tako da postoje ta istraživanja koja potvrđuju da je to donekle i tačno, ali kada onda odeš korak dalje i zaista zagrebeš, onda shvatiš da postoje i problemi, jer ono, ako imaš neku ozbiljan problem, a pogotovo što ovo se odnosi, ako sam dobro razumio, i na mentalno zdravlje. Znači, oni procenjuju da su lepi ljudi i mentalno zdravi, čak i kako nemaju nikakvih dokaza za to. Pa konkretni eksperiment je odnosio, znam mentalno zdravlje.
da, ali javlja se i u svim drugim kontekstima, znači, ako kažemo lekare kao neki stručna lica, isto tako sudije, daju, na primjer, mnogo blaže kazne osobno koje oni procene da su im lepe, na fakultetima profesori koji su, tako privlačni, dobiju bolje evaluacije kursa i posjećanje svim predavanja, onda ljudi su onako, da kažem, srdačnije reaguju ka bebama koje su prosto atraktivni, ka bebama koje su prosto atraktivnije ili ti lepše nego one koje nisu. I prosto na neki način u svemu tome ima i zrne istine zato što dolazi do toga da osobe koje su lepe, one dobiju drugačiji tretman, jel te? I one posljedično razvijaju osobine koje mi verujemo da one zapravo imaju. Znači opet samo ispunjavajući proročanstvo. Tako a to da... je sindrom grbavca iz 300. Znaš, gledala si 300? Ne. Onaj Steve Miller roman o Termopilu, ono nabildani Spartanci, ludilo, ne? Uglavnom, postoji jedan grbavac koji pokušava da se priključi njihovoj vojsci i onda oni kažu, mi ne možeš da se boriš sa nama zato što ne možeš da podigneš štit na nivo od 30 cm, a mi se borimo u falanzi. I onda on koji je celoga života u stvari maštao da će zajedno se boriti sa Spartancima, se osjeća izdano i pređe na persijsku stranu, pokaže im gde je put i on je u stvari glavni negativac koji, zbog koga Termopil pada i oni umiru i tako dalje. Digresija, izvinjavam se. Vratimo se mi na Halo efekat. Duboko je ukorenjen i u opštoj kulturi i u stvari ljubav na prvi pogled je primena Halo efekta. Da, to je kada vidiš osobu, mislim, i normalno je da se tebi neko prvi vidi na ono na oko i da ti je fizički privlačan i onda se to idealizuje. Ti mu maštaš o njemu i napraviš neku figuru te osobe, kako ona zapravo izgleda i prilepiće sve osobine koje ona zapravo ne posjeduje i kad se upoznaš i počnete možda živjeti zajedno, onda se to onako razbije i ti zapravo shvatiš da osoba nije ono kako si ti mislila da jeste. Kada malo bolje razmisliš, ono, dosta stvari su problematizovali sad u posljednje vreme sa ono starim Disneyevim filmovima, ali ljubav na prvi pogled je najverovatnije najgluplji savjet koji su ono davali nama kao kad smo bili klinci, a to je kad ga vidiš sve ćeš da razumeš kao, do, ne. Ovo ništa nećeš da razumeš. Da, i mislim se ako ljubav na prvi pogled, onda je prava ljubav. Da, da. No. To je još gore, da, zato što ono, onda učitavaš to da ako nije bilo na prvi pogled, onda ne, nije suđeno i slične stvari. Ali onda smo u stvari dobili i tehnološko rješenje, a to je kako smo komodifikovali ljubav na prvi pogled i recimo ti na osnovu informacija koje danas možeš da vidiš na Tinderu o nekome, ti treba da zaključiš mnogo drugih stvari koje nemaš pravo da zaključiš. Pa da, Tinder se zapravo i mnogo koji je u osnovu jasno taj halo efekt, jer kao ti swipeuješ levo ili desno, zavisno od toga da li ti je osoba fizički lepa ili ne, a ti nemaš nikakvih nekih više količinu informacija da nešto od njoj zaključiš dublje. Znači samo na oko, da li ti je lepo ili ne. Sa druge strane, mislim da je Tinder dolazi iz, najviše se koristi u zapadnim zemljama, gde je ono veoma aktivan za hookup kulturu, gde u stvari nije bitno. Ljudi su u fazonu, ok, šta god, ono, potrošit ću jedan dan, to je to. I sad, kad smo ovoliko objasnili o lepim ljudima, šta mi koji smo ružni možemo da zaključimo iz svega ovoga, odnosno, znači nema nam spasa, jel? Pa ne, nije sve tako crno kako su mi to predstavili, zato što ljudi dosta, mislim, postoji ono što bismo mi nazvali kao strateško upravljanje impresijom. Ta prva impresija koja se formira, zapravo mi možemo na nju nekako da utječemo. Znači imaju ta simbolička značenja, znači regulacijom imidža, hvaljenjem druge osobe. Da, harizma i lepota nisu isto u smislu. Apsolutno. Možeš da budeš u .jpg formatu možeš da budeš ružan, a u .avi formatu možeš da budeš jako harizmatičan i privlačan. Da, postoje različiti alati, da tako kažemo da ti tu prvu impresiju formiraš onako kako ti želiš da ona izgleda. To ne znači da ti lažeš nekog, nego ti samo akcentuješ ono što je kod tebe dobro. Da, možeš da lažeš, ali mi smatramo ono kao što je kod tebe dobro, samo to ističeš. Pa, za to mi je najbolji primjer onaj meme koji ne znam da li si ispratila, to je kada imaš Ronalda pre svoje karijere i Ronalda danas i onda Lady Gagu kada je imala 16 godina i Lady Gagu danas i onda je punchline na kraju, ne brini se, ima nade za tebe, nisi ti ružan, ti si samo siromašan. Da.
Ove, zato što ono, postoji ono, gomila markera koju ti možeš da, da praktično kreiraš ako se pozabaviš svojim imidžom koji ono, nisu čisto fizički, recimo, to je u stvari punchline. Jel? Ok, da pređemo onda na HR, ovaj, gde ovo zvuči kao da može da kreira baš ozbiljne probleme, s obzirom da je cilj obično intervjua jeste da nađemo osobu koja će najbolje raditi posao. Ako je halo efekt tačan i osoba koja intervjuiše je podložna halo efektu, onda će pre unajmiti nekoga ko je lep nego nekoga ko je sposoban, da. Što će stvoriti dosta problema, pretpostavljam. Da, to je ono kada procenjujemo, na primjer, ako imamo nekog kandidata koji je zapravo kompetentan, ali na primjer socijalno anksiozan i nalazi se dobro na intervjuima i onda on taj, tu prvu impresiju koju stvari bude negativna i mi ga procenimo kao pa i možda i nije najbolji izbor i mi njega otpišemo, a onda imamo drugu osobu koja je baš, na primjer, upravo radila ovo što smo malo pre pričali, znači to je upravljanje impresijom, zna kako da stavi dobar utisak, a možda i nije toliko kompetentan za tu poziciju i mi nju, na primjer, izaberemo. Da, generalno, kao što važi lepo je dobro, isto tako važi i ekstrovertnost je isto što i kompetentnost, mm-hmm. odnosno kada ljudi koji se ponašaju ekstrovertno u tim situacijama, ljudi ih registruju kao da su kompetentniji. Bez toga da razmisle da li je ekstrovertnost poželjna ili čak neophodna crta za i posao za koje intervjuješ u tu osobu. Ali ti si dala još neke primere, znači nije samo ekstrovertnost, introvertnost, recimo dala si za matematičke sposobnosti. Da, koliko se sećam, za primjer bio za matematički nastrojenu osobu koja je introvertna pa se stavlja na primjer odljenje za marketing ili tako nešto. Znači prosto kada HR... Odnosno obrnuto, ako neće ga staviti odljenje za marketing. Da, neće ga staviti. Ne, na primjer ako ga stavi odljenje za marketing, ali ovako ne bi trebalo ga staviti odljenje za marketing. I to su te neke bazične greške koje HR tu pravi ukoliko ne uzme u obzir i ne osvesti davanje halo efekta. Tako da... Kako mogu da HR profesionalci izbegnu halo efekt? Pa, konkretno HR može na taj način što kao prvo treba da dobro pozna osobu, znači da se potrudi da dobro pozna, mislim to i, svako, i mi ljudi svakodnevno životno, ne samo HR, treba da što bolje pozna osobe, tako će mnogo lakše da diferencira osobine. Drugo jeste da se procenjuje osobina po osobina, ne osoba po osoba. To bi zapravo značilo da ako imamo više kandidata, uzmemo jednu osobinu i po jednoj osobini procenjujemo sve, pa onda drugu osobinu pa procenjujemo sve, a ne jednu po jednu osobu, po više osobina. Za poslednje što bih rekla jeste ta edukacija o ovom fenomenu kao i o svim kognitivnim pristrasnostima, prosto da osvestimo da tu su, da deluju te kognitivne pristrasnosti i da prosto vidimo taj prvi utisak koji smo mi formirali u nekoj osobi, čisto da stanemo, da razmislimo da li je zapravo osoba takva, čisto da je damo drugu šansu. Meni to nikad nije bilo jasno i sad razlog zašto mene privlači cela priča o kognitivnim pristrasnostima je što ja obožavam kad sebe uhvatim u tome i budem u fazonu haha kako si glup, imam te razgovore sa ovom u glavi. Recimo prvi utisak je nešto što nikad nisam zaista registrovao kod sebe, uglavnom zato što ja često spavam tokom prvog utiska, u smislu i dalje razmišljam o nečem u trećem, i onda ja imam onaj problem što Amerikanci kažu kad se rukuješ sa nekim, obavezno ponovi ime, mm-hmm. da zapamtiš. Ja sam užasan u tome, ja sam fazan, koja osoba, kako se zove sad, kojim pričam. Uglavnom, meni je potrebno neko vreme u stvari da dođem uopšte do prvog utiska, i onda nikad nisam registrovao, znaš ono, u prvih 7 sekundi intervju je gotov. Znaš za te savete? Da. Pošto kada mi radimo intervjue i radimo jako puno intervjua za praksu, dosta često za menadžmentsku poziciju ili za koordinatorsku poziciju, nikad nisam osetio da je sve gotovo u prvih 10 sekundi ili nešto tako. Čak desilo, jako dobro se sjećam jednog intervjua, koji je išao dosta loše, i išao je sve lošije i lošije, i to je trajalo jedno 20 minuta, i ja posle 20 minuta već skoro odustajem, i onako kopam po CV-u da nađem nešto što može da spasi situaciju, i nađem origami. I kao, ti se baviš origamijem, i devojka izvadi u tom trenutku iz torbe
jedan origami, mi krenemo priču o origami, o šta to njoj znači i tako dalje, i totalno preokrenemo ceo intervju posle nekih ono 20 minuta, zato što smo uspeli da nađemo način da se osoba otvori na tom razgovoru. Što mislim da je u stvari, ono, pitanje, ono, koliko, pitanje za tebe je u stvari koliko veruješ da, ono, razumem da neki ljudi će, ono, se... neki ljudi će poći za halo efektom i za prvim utiskom. Ali ako se dovoljno dobro udubiš i dovoljno ti je stalo, onda ćeš imati taj čip, čekiraj sebe. Da li je ovo zaista ono, da li ja sad donosim ono pravu odluku. Ali moraš da je osjećaš kao da nešto ti zavisi od toga što se... Da, pa ja sam pročitala da su neuronaučnici otkrili da se zapravo prvi utisak formira negde za 13 milisekundi, što je jezivo kratko. I to bi bilo, ono, mislim, šta ti možeš da saznaš o osobi za tako kratko vreme? Ništa. Znači, možeš samo da isceniraš nešto u svojoj glavi. Ali mislim, upravo to što si rekao, da osoba koja je dovoljno stala, na primjer, ako ti treba da zaposliš neku drugu osobu, logično da ćeš joj dati neko vrijeme da se malo, dobro, bilo prvi 20 minuta je bilo kao ono, ali daćeš neko vrijeme ipak da se izvuče iz svega toga. Osoba koja nije ili kao samo kratko smo tu, nije dovoljno stalo do toga, samo onako površinski izvrše procenu, onda njih, ne zanima ih toliko tajni halo efekt, kao sve jedno im je. Da, taj efekat toga da koliko se ja investiram u to što radim je jedno od najbolje dokumentovanih nalaza u stvari behavioralne ekonomije, i to je ona priča da su imali dve grupe studenta i onda su imali treniranog glumca koji je održao 30 minuta istog predavanja. Predavanje je bilo prezentacija jednog kurikuluma, znači oni su napravili jedan program za studente. I on, kao trenirani glumac, je uspeo da dva puta održi isto predavanje. Međutim, jednoj grupi studenta su rekli, ovo je za vas. A drugoj grupi studenta su rekli, ovo ćemo implementirati za narednu generaciju ako se vi složite. Znači, jedni su odlučivali o sebi, a drugi su odlučivali o drugima. I šta se desilo? Njegovo predavanje je bilo strukturirano tako da je on kao trenirani glumac bio jako harizmatičan, ali argumenti su mu bili loši i ono, sam program je u stvari nije donosio ništa kvalitetno studentima. Šta se desilo? Grupa studenta koja je mislila da će to biti implementirano za njih, je slušala argumente i bila je u fazonu super je ovaj lik koji super priča, ali ništa mu živo ne verujemo, da mi to proverimo. I onda kad su videli šta je on u stvari njima pičovao, bili su u fazonu nema šanse ovo da implementiramo, a ekipa studenta koja je verovala da je to za nekog drugog je bila u fazonu pa baš fin čovjek, mislim, ono, delo je da je on tu prezentaciju baš lepo sročio, meni to zvuči cool. Ovo je tako da, ono, sam taj switch u glavi, da li, ono, recimo, postoje i menadžerski hekovi, kako to možeš da prezentaš, u smislu, ovaj koji ga unajmi iz HR-a će biti odgovora za tu osobu naredne dve godine ili tako nešto, ali u suštini dovoljno je da ljudi jednostavno naplave taj switch u glavi, ono, ovo je bitno za mene. Da, šta god je bitno i osvesti se to i da znaš da deluje i da pruži drugu šansu, eto. Ajde da pređemo onda na advertising, ono čime se mi u suštini i bavimo. Kako se ovo koristi u advertisingu? Prva stvar jeste da, koju ja mislim da ljudi ne razumeju, i ono, ljudi su generalno skeptični prema advertisingu, u smislu advertising ne radi, ja ne padam na brendove. Međutim, mislim da ne razumeju da bez brendova ne bi bilo moguće da ti zaista odlučiš o tome koji ćeš proizvod da kupiš. Slično ono kao što smo pričali, kao heuristika ti je neophodna da bi funkcionisao u svakodnevnom životu, tako ti je i brend neophodan da bi doneo zaista odluku u kupovini. I primer koji mi je najlakše da iznesem za to je Apple, jer ako želiš da kupiš bilo koji Apple-ov uređaj, ti bi trebalo da budeš, znači, ono, recimo Miloš Skokić koji ima sve Apple-ove uređaje. Znači, on bi trebalo da bude ekspert za računare, pošto je kupio MacBook, mora je da bude ekspert za slušalice, pošto ima AirPods, i mora je da kupi, postane ekspert za telefone, pošto ima iPhone. Ne postoji osoba na svetu koja bi bila dovoljan ekspert, zaista, za sve te tri
stvari, jer ono, to su veoma različite tehnologije, veoma različit ono, set kriterijuma i tako dalje. Sve mi se nadovezala. Kaže, bez brenda ne bismo mogli da kupimo i to je okay, nego i kognitivne pristrasnosti, kao, ok, one postoje i samo treba, i to je trivialna činjenica. Ono što nije trivialno jeste da su ove kognitivne pristrasnosti sistematske. Znači, one se javljaju kod svih ljudi. Ne, nema veze to što si ti visoko obrazovan i što radiš u advertisingu, da, i ti isto možeš da padneš na tako nešto. I čak i ako si ekspert. Da. Zato što je i, ovaj, čak i ako si ekspert, ti zaključuješ ipak na osnovu ograničenog iskustva. I najbolji primjer za to mi je jedna diskusija koju sam uhvatio na sajtu Polovni automobili i to je diskusija o plivajućem zamajcu na nekoj vrsti Audija, ne znam šta. Sad, uglavnom, to smo identifikovali zato što je thread ispod tog automobila imao nekih 40 komentara. Ispostavilo se da su to, da su tih 40 komentara većina, u stvari bila dva majstora, oba imaju servis za Audije i imaju totalno suprotstavljena mišljenja o tom konkretnom modelu i o tom nekom plivajućem zamajcu. I sada, znači, to je ono, jedna fenomenalna prepiska da je ono u fazonu, ja sam popravio ovoliko Audija, ja sam popravio ovoliko Audija, nemaš ti pojma kako si ti to popravio i tako dalje. Mislim, fenomenalno je za gledanje, ali ono što je punchline koji ono, ljudi mislim da ne razumeju je, ok, ono, njih dvojica su očigledno ono, veoma ovi, veliki eksperti oko tog konkretnog modela automobila, ali čak ni oni ne mogu da se dogovore oko toga da li je to dobar auto i da li je taj zamajac dobar. I to smo potvrdili sa ljudima iz polovnih automobila koji, ono, jedan od najvećih zahteva koji oni imaju konstantno jeste da daju neku ocenu. Da ja znam da je taj auto 4,2 i da ja znam da onda mogu da ga kupim. Međutim, ono što nam ljudi iz polovnih automobila govore, to ne može da se napravi, jer ti ne možeš u stvari da, da nateraš te ljude da se dogovore da li je Francuz dobar auto ili bolje da kupiš Nemca ili ako kupiš Amerikanca to će da bude skupo i tako dalje. Tako da, ono, brendovi, ono, čak ono, kače i eksperte, iako on, pretpostavljamo da eksperti se vode nekim ono, višim informacijama ili nekim tačnim stvarima. Drugi efekat koji je, je nešto se zove brand frame. Da, to je kao efekat okvira. Zapravo to je posebno kognitivna pristrasnost sama po sebi, taj efekat okvira. To je primjer koji su, na primjer, dao, ono, ako ima Starbucks kafu ili kafu sa automata, stvari u tome što sam Starbucks, on već ima pozitivnu i dobru reputaciju. Šta god da on kasnije objavi, također će imati, da to kažem, to pozitivnu asocijaciju, jer brand je Starbucks, nego obična kafa sa automata. Iako su proizvodi objektivno identični, znači slični su, sam brand povećava tu percipiranu vrijednost tog proizvoda ili su spremni da plate mnogo veću cenu za Starbucks kafu nego za kafu sa automata, na primjer. To je čitavo ono polje istraživanja koje se zove blind testiranje, gde ljudi imaju veoma jaku preferenciju za brendove piva, međutim kada im sipaš u iste čaše, oni ne mogu da pronađu svoje pivo, mogu da komentarišu, ali ne mogu da ubodu koje je tačno brend koji oni piju. Slično se dešava i sa kafama, čuveni Pepsi test, gde je Pepsi pokušavao da dokaže kako više ljudi bira Pepsi na blind testu, što je imalo dva problema. Jedan je bio što ljudi u stvari nisu mogli da razlikuju, pa je onda bilo uvek negde oko 50%, pa onda Coca-Cola ponovi test, pa se ispostavi da je na drugu stranu. A drugi problem je u tome što ne dolazi u čaši. Kao, znamo da je to Pepsi, znamo da je to Coca-Cola i to menja našu percepciju. Slično je i sa vinima, ima onaj čuveni eksperiment gde sipaju vino od $5 u flašu od $35 i onda ljudi pocenjuju kako, čak ne samo ljudi, nego enolozi koji se profesionalno bave vinima, ocenjuju to vinjino kao daleko bolje, onda pišu o tome kako ima note mahagonije i tako dalje, ono žrepčeva krvo 300 dinara. A meni omiljeni primjer za to je pitanje koje često postavljam, zato što nekada davno kao mali executive sam radio LG i onda sam ukačio da ljudi pretpostavljaju mnoge stvari o tom brendu samo na osnovu toga što su videli dovoljno reklama i onda volim da pitam studente da li LG ima servis u Srbiji. I većina studenta će mi reći da ima i onda ću ih pitati, a vi znate da ima servis u Srbiji, jel ste vi to sad kao zaključili, vi znate kako se zove, gde je? Jer kao,
Pa niko ne zna, mislim, postoji, zove se Ignis i tamo je na, ovaj, no, kod Ade negde. Ovaj, međutim, većina ljudi ne zna tu informaciju, oni samo zaključuju na osnovu toga što je LG dovoljno prisutan brand, da takav brand mora da ima i servis, što nije fluffy brand parametar, nego je veoma operativna stvar koju očekuješ da će ti popraviti nešto u garanciji, zbog čega ćeš onda pre kupiti taj proizvod. A sledeća stvar je brand ekstenzije. Jeste, to je isto baš prisutno. Ima, znači, sad primjer ono kada veliki proizvod pozajmljuje malom proizvodu i to ima primjer, na primjer, Coca-Cola Energy. To je, ako mi pijemo Coca-Colu godinama i volimo Coca-Colu, šta god da Coca-Cola izbaci, nama se to sviđa. Slično ono što se rekao, plazma kocka. Otprilike je tako. A obrnut, Guarana Joker. Da. A obrnuto je kada mali proizvod pozajmljuje velikom proizvodu. E, to je ono primjer koji se smatra, Toyota Prius, koji se smatra halo proizvod na neki način, jer to je bilo kao eco-friendly proizvod zapravo. I onda se ta eco-friendly, taj atribut koji se vezao za Toyota Prius proširio na čitavu kategoriju Toyota, iako nema veze sa eco-friendly ostalo, ali u odnosu na konkurenciju ono sad ima to i neki status eco-friendly. Kad si već pomenula eco-friendly, tu su i reči kao što su organski ili prirodni i tako dalje, odnosno reči koje nisu regulisane i ne moraju da označavaju ništa, znači generalno kao da si rekao zeleno je. Da, pa kada ima oznaku postno, veganski, keto-friendly, mi mislimo da je zdravo. Prosto to nam je sinonim, zdravo je kao. I onda ljudi opet plaćaju više za to. To je isto kao sa brandom. Znači, ako imamo određeni brand, mi platimo više. Ako imamo određenu etiketu postno, je zdravo je, mi platimo više za to. I to je čist halo efekat na delu. Što je na kraju, ono, u stvari, suma sumarom celog podcasta, da. Jeste obratite pažnju da vam neko ne izbija pare iz džepa, obratite pažnju da vam ne propustite kvalitetne kandidate zato što verujete prvom utisku, obratite pažnju na to kako kreirate halo efekat ako imate svoj brand i ne verujte lepim ljudima, to je isto. Da. I samo osvestite, znači osvestite da postoje. Anđela, ti si jedna od prvih ljudi koja je kao neko iz publike koja se nama javila, sada si postala gost u podcastu. Da li bi preporučila to iskustvo nekome drugom? Da, apsolutno svima. I voljela bih opet da gost. Hvala ti puno što si istražila ovu temu, učinila razgovor smislenim. Mislim da smo dokazali da kognitivne pristrasnosti ne moraju da budu jedna tema, nego mogu da budu svaka za sebe. A vi ako ste došli do ovde, onda vam se dopala ova priča, pa nas zapratite našem YouTube kanalu ili svim audio platformama. Kada nas zapratite, ne morate da nas pratite svake nedelje, stvari koje mi pričamo obično ne zastarevaju toliko brzo, već proberite teme unazad koje vas interesuju. Ako vas interesuje kognitivne pristrasnosti, psihologije i kako se to koristi u biznisu, imate epizodu 133 o Dark UX-u sa Irenom Pavlović. Ili ako vas generalno interesuje psihologija u menadžmentu, imate epizodu 61 korporativna kultura sa Tamarom Dimitrijević. Hvala vam puno i želim vam do slušanja, pošto podcaste niko ne gleda, a ja odoh dok nađem neku novu žrtvu da pripremi neku novu temu. Vi slušate Žiško podcast.